Dobar dan svima. Najpre, htio bih da krenem od naše akcije koje već više od 20 godina u saradnji sa Upravom saobraćajne policije sprovodimo na teritoriji cele Republike. Znači, u ovih 20 godina prošlo je preko 200, možda čak i preko 300.000 vozila kroz ovu našu akciju. Mi smo nedavno napravili jednu detaljnu analizu tehničke spremnosti vozila na osnovu ove akcije. Obradili smo poslednjih 10 godina. Iz ovog dijagrama je primetno da imate jedan rast procenta udela neispravnih vozila u ukupnoj populaciji vozila sve do 2005. godine. Šta se dogodilo te godine? Ministarstvo za ekonomske odnose tadašnje sa inostranstvom, danas Ministarstvo ekonomije, ako se ne varam, donelo je odluku o uvozu korišćenih vozila. Tada je odlučeno da se mogu uvesti samo Euro 3 vozila. Upravo to koincidira taj period i sa početkom, intenzivnim početkom rada leasing kompanija i povoljnim kreditima, tako da se unekoliko poboljšao kvalitet voznog parka. Imamo permanentni trend smanjenja učešća neispravnih vozila u našoj akciji. Sve do, da kažem, naše poslednje akcije koja je bila u novembru prošle godine. Lako je predvideti šta će se dogoditi na osnovu ovog istraživanja u budućnosti. Euro 3 motori, odnosno uvoz takvih vozila, postaje polako i bespredmetan. To su već stara vozila, 8 godina i više. Prema tome, vlada je sad na prekretnici. Da li će doneti odluku da se uvoze Euro 4 motori, znači novija vozila, par godina stara samo, 3-4 godine recimo sad već, pa će se ovaj trend nastaviti. Ukoliko ostane ovako, ja očekujem da će se trend pogoršati, pogotovo što je i zamrla praktično prodaja novih vozila u odnosu na prošlu godinu. Prošle godine smo imali preko 50.000 novih vozila, ove godine mislim da će to biti 2 do 3 puta manje sigurno. Također smo izvršili analizu učešća pojedinih kvarova u ovoj ukupnoj populaciji. Praktično, evo, ako donji deo dijagrama pogledate, sistemi za upravljanje su negde ispod 10%. Sistemi za kočenje vozila, lavovski deo kvarova na ovim našim vanrednim tehničkim pregledima su zauzeli, dok su sistemi za osvetljavanje puta isto tradicionalno negde oko 15%. Ono što je ovde, za razliku od evropskih zemalja, jako mali udeo neispravnosti, to je ovaj ekološki princip, da tako kažem, iz prostog razloga što su naši propisi doneti pre 82. godine, konkretno da kažem, i vidite, gornji dijagram za neispravnost gasova je izuzetno mali. Inače, naši zahtevi na tehničkom pregledu su, da tako kažem, potpuno zastareli. Meri se samo ugljen monoksid, ugljen dioksid, hidrokarbonati i kiseonik se uopšte ne mere. Potrebno je da imate ispod 4,5 zaprinskih procenata ugljen monoksida da biste prošli tehnički pregled, što je i 50 puta lošije od onog što se zahteva pri uvozu vozila, odnosno Euro 3. Naravno smo obratili pažnju na kočne sisteme na vozilu. Ovde imate jedan pik negde 2002. godine, gde smo malo oštriji tehnički pregled radili, odnosno ispitivanje kočnice, gde smo merili kvalitet kočne tečnosti u vozilima, napravili smo, sami smo konstruisali jedan uređaj, pa smo ga primenjali, onda smo videli da to i nije zahtev naše zakonske regulative, pa smo na kraju odustali od toga. Naravno, dobili smo jednu realnu sliku da ovo prati praktično kvalitet vozila. Paralelno s tim, ja sam izvadio i ovde kako to izgleda u Evropi, u Nemačkoj, Holandiji, Velikoj Britaniji i Francuskoj. Vidite da čak i u Nemačkoj nije sjajna situacija, 27,5%, 6%, ako se ne veram, vozila ima neispravan kočni sistem na redovnim tehničkim pregledima. Do Francuske, gde je to samo 8,7. Nisu, znači, isti uslovi, nisu isti propisi u svim evropskim zemljama, pa prema tome i ovi rezultati se tako trebaju posmatrati.